U krugu saradnika, prijatelja i javnih ličnosti iz svih sfera društva, dnevne novine Alo proslavile su 7. rođendan. Prisustvo ljudi iz sveta muzike, glume, politike, sporta bio je dokaz da je ovaj list itekako cenjen. Saradnja je naravno urodila zbog dugogodišnje kvalitetne saradnje sa listom Alo i jedne profesionalne, korektne saradnje. Samim tim, zbog toga, došlo i do toga da budem zaštitno lice. Nažalost, retke su mi prilike zbog posla koji radim. Tako da, ovo je prilika i da malo razmišljam o nekim drugim stvarima, ne samo o poslu. Saradnja nam je uvek bila divna i tako će i ostati, zato što su oni ljudi koji itekako dobro znaju da rade svoj posao. A sa druge strane, ja sam neko ko inače dobro sarađuje sa medijima, tako da eto, nekako imamo neko uzajemno zadovoljstvo. Konkretno kada su Alo novine u pitanju, moja mama redovno čita, moja svekrva i svekar redovno čitaju i obaveštavaju me o svemu. A da li pamte neki loš naslov koji je izašao njima u ovim dnevnim novinama? Pa bilo ih je nekoliko, ali ne bih sad izdvajao ni jedan konkretno, već bi to zvučalo kao neki demant, ali ja u suštini nikad ne demantujem nikakve stvari i ne dajem prostora tim nekim ljudima koji pišu, tako da, eto, dođu do izražaja. Bilo ih je dosta, da se ne lažemo. Pa znate što, ja se zbog posla koji radim više od 20 godina sam zajedno sa ovim novinarima i mislim da ste duboko u pravu kad postavljate to pitanje, da li je bolje biti dobar ili je bolje biti strašan. Ponekad mi se čini da je bolje biti takav da vas se svi plaši, ali ja ne mogu, nisam takav čovjek i onda moja ljutnja traje veoma kratko i gotovo nikad se nisam, retki su slučajevi da sam nešto ušao u neke svađe, to je baš kad se iznerviram. Ovdje je važno kao i u politici, samo imati meru. Evo i kako bi izgledale novine kada bi se u ulozi urednika našle naše javne ličnosti. Koga bi to stavili na naslovnu stranu i sa kakvim naslovom? Da sam urednik na jedan dan, pa moja naslovna strana bi bila Šarenolika. Koga bih stavila? Pa svakako narod voli da čita o show biznisu. Tako da bi svakako neka ličnost iz show biznisa, jer ljudima je uvek interesantno da vide šta oni rade kada se ne bave svojom profesijom. I znam iz ličnog iskustva da je uvek to zanimljivije, interesantnije, najčitanije. Nažalost, primetila sam u zadnje vreme da ljudi više vole da čitaju o nekim možda negativnim stvarima nego lepim, kao što je humanitarni rad ili mnoge neke druge dobre stvari. Jedino moram da preciziram, kada naši sportisti pobeđuju, eto je onda super. Zavisi šta se tog dana dešava, naravno. Ali mislim da ne bi mi izgledale naslovne strane kakvi su danas. Tina Ivanović ide na Eurosong. Pa recimo, stavila bih, kako je to sad videnje. Naprimjer, stavila bih pa nekog od svojih kolega koje poštim. Naprimjer, Daru Bubamaru, Sanju Maletić, Sašu Kovačević. Napisala bi, Saša Kovačević zaveo još jednu devojku. Ja zaveo još jednu devojku. Samo ne znam koju, da mi to, a to će mi vjerojatno reći. To će mi reći mimo kamere. A da li bi Saša uzvratio Seki naslovnom? Pa pazi, ona je stalno na naslovnoj, tako da ja ne mogu ništa više da kažem, a danas je era tabloida i samim tim dolazi do tabloidizacije i sistema vrednosti. Nije važno da li je nešto tačno ili nije. Zanimalo nas je i da li bi kao urednik zarad dobrog tiraža Ceca na naslovnoj strani stavila svoju decu Veljka i Anastasiju. Ne, naravno da ne. Ma briga me za novinu. Ne može ništa da vam bude preče od porodice, od dece. Mislim da je previše žute štampe. Mislim da nema potrebe za tim. Mnogo stvari se plasira kao neistina i mnogi ljudi iz javnog života su prosto onako, iskreno da vam kažem, jer ja sam deo tog miljeja, ne osjećaju se dobro, svi mi imamo porodice, naše porodice nisu birale da budu javne ličnosti i da žive taj način života, ali šta je tu je.
mora da se živi sa tim. Ne zanosim se ja, isto bilo bi, ko suza da si čist, okreneš drugi list, sa mnom bi bio najgori. Ono o čemu se svakako najviše priča poslednjih dana je novi treći po redu duet CC i AC Lukas. Zbog njegovih i mojih obaveza, eto ja sad nisam stigla ni da čujem pesmu, pročitala sam tekst, melodiju nisam čula i treba ovih dana da čujem. Nismo čak uspeli da snimimo ni spot za ovaj naš duet. Duet jer jednostavno nikako da se usaglasimo sa slobodnim vremenom. Za separeom do CC sedela je Seka Aleksić, ali umjesto čivasa pilo se nešto drugo. Pije se vino, da. Glavo bolja od vina, a nigde aspirina, sinoć bila sam sa tobom pijana. Iako je bila vidno raspoložena, pevačica te večeri nije bila u pratnji svog supruga. Veljko je neko ko ne voli ovakve tipove proslava, retko kada ide samo na ovakve stvari. Ja sam tu večera sa svojim PR-om i divno se družim. Veljko kući uživa uz tebe. Nadam se da dobije neke poruke.